ali sam krenuo. Pozdrav svima ljudi, Dinocok tu ovdje i dobrodošli u novi video. Tu je Mata sa mnom. Danas se prvi put vozim na skuteru, to jest nije moj prvi put, ali vi prvi put vidite na kanalu kako ja vozim skuter, tako da... Znači, prva vožnja skuterom na našem kanalu. Tako da ostavite svi like za početak, znači ako hoćete još ovog skutera na kanalu vidjeti ili motor općenito, ostavite like. Tu je također APN6, Mata, i ti se voziš danas s nama. Tako da ljudi, ostavite svi like, kao što rekao, subscribeajte se, zvonce palite, nećemo preći duljit, prelazimo na GoPro i naravno idemo se provesti. Ljudi, da stavim kroz kacigu ili da metnem ovu tu žoharsku, što kako komarac izgledam u njej. Ova tu. Aj pa drž Mata, snimaj. Možda mogu ovu kacigu uzeti, da? Šta kažeš? Ha? Mogu bi ovu kacigu uzeti zapravo. Hajde. Možda ja tu. Na šta to liči? Da valja? Šta se zmiješ? Zapravo ne, ovako ćemo. Kroz naočale. I vizir preko toga. E, ovo je posao. Ovako. Dobre, a? Podo. Jel valja? Šta se smiješ? Ništa, ovako ću snimat video. Bok, ja izgledam... Ko skijaš? Ko onaj komarac, bok. Radit ćemo kroz kacigu. Vraćaj ovo bokte. Ok, tu sam na GoPro. Nadam se sve dobro vidite. Sada stavim naočale. Pa da lagano krenemo. Ok. Budem vam rekao neke prve dojmove vam reći. Tako da... Znate, mislim već sam vozio ovaj skuter, da se ne lažemo. Da sam ne bilo u videu koji prvi put vozim, ne vozim, znači vozim već par puta ovaj skuter. Ali reći vam ono dojmo je tako da idemo upaliti skuter pa idemo se provesti. Šta sad neću upaliti, jebem ti. Mora paliti, to je to. Hajde Mata, pali penicu da krenemo. E vi, to je moto, to se pali prve, jebem skuter. Dalim se malo, okej, ajmo. Može. Ok, znači ljudi, lagano. Vozimo. Mislim, skuter realno ne može ni dugo više ići, kao što ste vidjeli u onom videu. Više od 50, ja mislim 5 ili koliko već 60. Tako da ovo vožnja. Plus, opet nemam opremu, tako da džabe i nemam opremu. Thank you.
kamenje. Ali zov kreno. A? Mi se zamijenca. Da se zamijenimo? What? Ajde. Ok, zamijenili smo se za motore, tako da palimo penca sad. Jel se palio? Tu, stisneš, moraš kvari, ovo ti mi držaš ovu kočicu. Radi! Auto, jeba se auto. Gasi! Ha? Ključ! A? Šta je ovo? Ti novo ne ide! Ne može protiv ofenca. Ništa bi to bilo to, lajkite video, a mi ćemo u narednom videu. Pozdrav!